Zdravo, ja sam panda, zovem se Šapa. Ja živim u Kini. Kina je velika država na istoku. Svaki dan jedem bambus. Bambus je ukusan i sve pande vole da ga jedu. Moji prijatelji Mika i Sima također vole bambus. Mika, Sima i ja volimo da se igramo. Ceo dan provodimo u šumi. Sve pande vole da spavaju. Naravno, i ja volim da spavam. Ponekad treniram kung fu. To je kineska borilačka veština. A kako se ti zoveš? Gde živiš? Šta voliš? Piši u komentarima.